pogrešit će. Čovjek popeo narodnjački triler u sred parnog valjka. Ne dođi je. Znači... Tvoja greška je bila jedino što se meni u tom mrtvom moru tvog pevanja svidelo. Poludeće. Ti si dobila ovde par glasova samo zato što je pored tebe stajala kandidatkinja koja se... Ma nije tačno, bre, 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 u petak prkošti, bre, više. Ma nemoj da pričaš o meni što sam ja radio, bre. To je moj više. A kako ti možda kao što sam ja radio, bre? Zato nisi dobila od mene glas, zato... Nego zato što je fantastično. Nego zato što je bila fantastično. Zavadiće. Ajde, Bosanac, replika. Svaka ajde, malo pokaži onu stvar, da imaš petlju, malo... Prevariće. Ja se izvinjam, da nisam ja ušao... Devojka, to je jedan bilo učešće. Ti traži znanje i nalje, to je druga sala, prijatelj. I u refren. Da nisam ušao u neku drugu, zivanje sunce ti je. Ja sam ja pogledao, gde sam ja došao? Počinje drugi krug. Zvezde Granda. Subota u 21.00.